Šta bi ova? Daj krupa, ja nemam krupa, imam skrana fazom. Ne znam se videli ljudi. Znači, u studiju Lakersi ostali. Isključivo. Šta je samo da vidimo, samo moment, ja, da se vratimo unazad. Znači, spomenuli smo ono, to kao priča, daj Bogu, to, pleši, milioni, slomim novi roli, kupim dva. I onda smo došli do toga da Iva bila u Dubaju i snimila story i da su novine objavili. On je rekao, spajamo me sa raznoraznim. Onda smo rekli, ne smemo da pustimo ništa da te ne bi, ne znam šta, da li ćete skinuti još, šta ćete uraditi. I kao... Ništa, uglavnom. Irena i Panda, sa vama gledate razvlačenje. Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli. Vojaž bio gost ovde, komentarisali smo malo Euroviziju, neke nove projekte koje on pokriće i nešto što vas uskoro očekuje upravo od ovog momka. Što se nas tiče, da proverimo samo da vidimo da li će se član naše ekipe bar vratiti u studio. Idemo na jedan dodatak iz Zadruge, pregled noći, drugi deo 2.0. Aleks i Car su imali svojevrsni haos. Pa ajde da pogledamo o čemu su tu. Da, a mi odnosno da vidimo šta nam je sa čemu. Da, gde je Iva uopšte? Leo je tu, kralju. Pa Leo je tu, Iva je tu. Pregled noći. Pregled noći. Ti se kunula u majku pa se legla nakon četiri dana. Ti si se zakunula ovdje u majku, najjače moguće, i za četiri dana si legla sa mnom. Eto, vidiš kako si ti ološ. Kad ti kažem istinu, sam ološ. Kad te uvrijedim, sam ološ. A što me provociraš sad? Evo namjerno sam ti uradio. Evo namjerno sam ti uradio da ti dokažem. Što me provociraš? Da ti dokažem koliko si mizerna. I sad ti opet mogu dokazati, ali ne želim. Razumiješ? Ufurala si se u dva pitanja, hoćeš glumit Maju Marinković, ne znam šta radiš. Ne, to mi je slabo. Ne znam šta radiš. To mi je slabo. Ne znam šta radiš. Ajde, daj, pogodi me! Fran, aj napravi mi uslugu, drži vrata. Odi vamo. Odi vamo, drži vrata, Mino. Šta ćeš da radiš? A sad ćeš vidjeti šta ću raditi. Šta ću da radiš? Sad ćeš vidjeti. Odi vas vanjske strane, odi vas vanjske strane i drži vrata. Ne, ajde ti ako uradiš to, ti si saučesnik u zločinu. Ajde, poslušaj me. Drži vrata. Ne, ide da mi baci stvari, idiote! Pusti me, ide da mi baci stvari u jezero! Šta radiš? Evo, leti će ti sve stvari sad u jezero. Ne možeš da mi uradiš! Sad ćeš vidjeti kako ne. A sad ćeš vidjeti da li mogu ili ne mogu. Pa ne možeš da mi baci! Onda se makni od mene! Makni se od mene! Makni se od mene! Znači, možeš stajat i možeš pričat. Ne smiješ me dodirivat, gađat, bacat na mene nešto. Nemoj da mi se deriš, ja se tebe ne plašim. Znači, vidi, vidi, smrdljivice mala smrdljiva, ovako da ti kažem, ovako, ne govorim, ne govorim o tebi, ne pričam o tebi. Ne slušam te! Razumiješ me? Ne slušam te! Ti si malo smeće, smrdljivo. Ne slušam te! Možeš da pričaš, ne možeš da me dodiruješ i da me gađaš nečim. Razumiješ? Ne možeš da me dodiruješ, ovo ću ti mamu sa stvarima. Razumiješ? Ajde, takni mi jednu stvar. Ajde, evo! Evo ti stvari! Evo ti. Ostavi mi stvari, klošaru jedan! Evo ti stvari. Sram se bilo, klošarče! Ti mamu u... Ja tebi mamu u... Pušit ćeš mi... Skini mi se... Više! Skini mi se... Bolesna nymfomanko! Ulazi unutra, idiote jedan! Smrdljiva! Klošaru jedan, vidjet ćeš ti za ovo! Šta ću vidit? Šta ćeš me? Šta? Šta ću vidit? Smrdi ti na kilometar, makni se u materinu od mene. Hajde, jedi govna. Ne možeš stvari da mi bacaš! Ostaj me na miru. Ne možeš da mi bacaš stvari. Ostaj me na miru. Ne možeš da mi bacaš stvari. Neću da te... Ma neću ja da budem s tobom, šta ti ja? Neću ja da budem sa tobom! Bio sam... Razumeš, neću da budem sa tobom! Ma neću da budem s tobom! A što me diraš? Imam pravo! Što me diraš? Imam pravo, ne možeš da mi bacaš stvari! Ne možeš da mi bacaš stvari, klošaru jedan! Ne možeš da mi bacaš stvari! Što se smeješ? Šta se smeješ? Šta se smeješ? Ajde, evo da... Šta se smeješ? Na tvoj način. Ajde, na tvoj način. Da, bio sam s tobom, jer sam popio 15 piva, bio sam mrtav pijan. A nisam uspio duže od 20 minuta biti s tobom. Kakav si ti klošar? Šta se tako moraju da brojeli? Duže od 20 minuta. Kakav si ti klošar? Ne možeš da mi bacaš stvari! Razumeš me? Razumeš me? Ti meni ne možeš, mamu. Ne, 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 ne,
još jednom. Aj ti mene pogodi. Aj pogodi me još jednom. Šta god napraviš, vraćam. Aj pogodi me još jednom. Šta god napraviš, vraćam. Aj pogodi me još jednom. Pa gotovo. Ajde, mangu me pogodi me još jednom. Pa ti ćeš mene mrtvo pijan. Ajde, mangu me pogodi me još jednom. Ne, ajde, pogodi me još jednom. Ajde, ajde. Ajde, mangu me. Ajde, bre. Ajde. Ajde. Ajde, siso mala. Siso, kuma. Jo, nabijemo se. Muškarčine, svi ste vi muškarčine. Da, pa normalno. Nad ženama koji maltretirate žene. Ko maltretira koga? Ko koga maltretiraš? Ti mene! Ti mene! Ti mene! Ti mene! Ti mene! Pregled noći. Pregled noći. Stižu mi poruke, brate, sad kao, je li stigla neka, je li ostala neka daska od ove kuće, brate, ovo izlomiše sve živo, druže. Kakva noć. A? Kakva noć. Kakva noć. Top. Buda noć. Naravno, opširnije o svemu ovome vidjet ćete večeras u emisiji Pitan za druga. Dosta jaka priča, tu ćemo da obradimo to na neki drugi način i da detaljno prokomentarišemo sve ove situacije itd. Dobro. Dobili smo sad info da je Srbija pod rednim brojem 8 u finalu na Euroviziji. Tako da, evo, da, fore se same ređaju, hvala. Napišite nosam na ekranu, neka stoji sve vreme. Evo. Da li znaju ovi tamo, brati? A? Kao, koji ste broj? Kao 8. That's awesome. Nosom. Bravo! Najjača režija, brati. Kako su brzi i ekspeditivni. Jesi video? 011-3063-466. Viš koliko treba za broj, a za nosam odmah. Odmah, da. Odmah nosam, brati. Nosam... E, dobro. Gde nam je Fičko? Šta nam radi Fičko? Pošto su nas to, daj da vidimo. Fičko danas meditira. Meditira, to ćemo vidjeti na kraju. Mislim, kraj se bliži, Irena. Još malo? Kraj je veoma blizu. Šta ćeš raditi ovog vikenda? Ja? Ne mogu ti otkrim. Ali sigurno neću raditi ovo što je Filip radio. Pogledajmo. Ajde. Mislio sam nešto. Dođi ovamo. Što sunduraš u rukama? Polozi ovamo, bre, kad ti kažem. Šta treba? Imam jedan zadatak za tebe. Evo, šta? Dođi. Našao sam nešto specijalno za tebe. Šta je ovdje specijalno, jeva? Šta je ovdje specijalno? Vidiš ove semenke? Koliko možeš da pojedeš njih za 20 sekundi? Da pojedem. Da. Da pojedem se njih. Semenke. Sprdaš, a? Ne sprdam se. Jel ti delam kao da se sprdam, a? Ajde. Šta, stvarno? Vreme počinje, da. Sad se više ne sprdam. Vreme počinje. Tri. Koliko mora pojedem? Četiri za 20 sekundi. 20 sekundi. Ajde, kad? Sad. Tu je. Što ove gledane, Matej? Življe, življe. Brže, brže to malo jedu. Vreme teče, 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 zadatak, ako ne ispuniš, znaš šta te sledi? Kazna. Šta je bilo, brat? Suncokret. Ovo dve kiše preživjela. Još? Fuh. Dosta je. Dobro je. Aha. Je li dobro? Kako se čini, ja? Ukusno. Nije ni čudo što nisam dobio koronu, šta sve jede, matori, ovo je... Šta je to za tebe? Hteo sam reći, sigurno neću vežbati. To sam hteo reći. Za vikend sigurno neću vežbati. Ali ni Filip, ni Vladan ne vežbam. Ja bih mogu u stvari da vežbam s Vladanom, da ne vežbam. Ti bi sa njima mogao? 100%. Ovo je lagano. Pa da. Mada kad bi ja sam takav baksuz,
Kad bi došao, oni bi tad počeli da, ne znam, rade 300 sklekova. Ali bukvalno, da. Da. A bi ti mogla s njima? Pa mogla bih. Mogla bi. Lagano. S njima dvojicom, lako izaš na kraj. Pa da. Mata. Evo, znaš šta bi ja mogao i šta ću ja sigurno raditi za vikend? Moja omiljena stvar, moja rubrika, personalizowana. Kuvanje. Tako je. Znači, kuvanje. Kuvanje? Kuvanje. Da. Da se ne, da ne dođe do zabuna bilo kakvih. Gledaju ovo neki moji ljudi pa kao, što si ti rekao da ćeš da radiš? Nema da ti polovim nogu. Izdrami tamo ko Aleksandar. I šta nam ti to danas spremaš? Pa ja vam ne spremam ništa. Juče sam pravio, prekjuče sam pravio dobru klopu. Ovaj, veruj mi da je top i to. Danas ćemo da predložimo stvarno, ne znam se, majke, stvarno sam majster. Hajde. I jedno jutro ću vam ovdje kuvati. Kad je bio vojaž u tom ustanku, ti se ne sjećaš možda, ne znam, si bila, nisam bila od sada. Ne, nisam, ne. E, kad je vojaž bio u prvoj emisiji, razumeš, našoj jutarnjoj ikad. I da? Tada smo njega terali da on pravi palačinke, ali da ih okreće onim za muve. Što je bilo jako teško i jako zanimljivo za gledanje itd. itd. Sprdali smo se. Ali ovaj, to je sve sprdnja, naravno. Ja stvarno baš dobro kuvam i vidjet ćete, imat ćete prilike i da probate. I vi, da, da, i vi, i vi, i vi, mi, svi. I vi isto, i ti, ja. I vi, da. Danas, preporuka za ručak u našoj rubrici za ručnu večeru. Pasta sa čeri paradajzom i feta sirom. Jo. Malo laganija varijanta, da. Znaš ono. Italijano dasa, pošto to je to. Tu je Irena, pa malo da se razmećemo nekim umećem. Daj, mogli bi da se takmičemo. Ruta večeru.